ajde da nas upoznate malo sa ovim okupljanjem ovde. Šta je ono što je tradicija i šta sve ovde još možemo da vidimo? Pa običaj je da svake godine uoči Velike Gospojine okupljaju se svi meštani, čak i okolna mesta. Iz Pirot čak dolaze iz Makedonije, žena koja je obnovila crkvu iz Makedonije. Dolaze i evo, proslavimo taj dan. Tako. Sveštenik preseče kolač, da. Ovde se kasnije večera, je li tako? Jeste. I recite mi, vi ste ove godine kolačar, je li tako? Da. Kakav je utisak sada? Pa, da dočekuješ goste kao i na krsnoj slavi. Tako. Lepo je, nekako ovo je sve falilo, ljudi su se malo zatvorili da. U prethodnom periodu i vidim da je ovde mnogo ljudi i mnogo dece, što posebno uveličava ovaj događaj. Ima mnogo mladih u selu, tako? Da, baš. Jel vi živite ovde? Jeste, živim. Imate dečicu? Da, troje. Odlično, svaka čast. Čak i unuč. I vaša čestitka meštanima i svima koji slave Veliku Gospojinu? Da im čestitam u zdravlju da slave. I da nas bude što više.